Prvo, zahvaljujem se ministru što je danas došao ovde, jer ovo je zajednički posao. Kao što znate, zdravstvena zaštita jeste u nadležnosti Republike, ali lokalna samouprava je vrlo zainteresovana da svi građani dobiju pogotovo primarnu zdravstvenu zaštitu i mi ćemo nastaviti da ulažemo u objekte primarne zdravstvene zaštite. Za mesec dana ćemo završiti ambulantu u Grinovcima, koja je bitno manja po broju kvadrata nego ova, ali je vrlo značajna za taj deo grada i to ćemo dalje raditi prema zajedničkom planu sa ministarstvom. Želim da se zahvalim ministarstvu i Vladi Republike Srbije i predsedniku, jer se u ovom trenutku u Beogradu gradi nekoliko bolnica. To se nikada nije desilo. Urgentni centar, Dedinje 2, zatim infektivna klinika, završena bolnica u Batajnici. Samo mi recite, da li se iko seća vremena kad je u godinu dana izgrađeno ili se gradilo 4 bolnice? Ne pričamo o tome šta je još planirano da se gradi. Prema tome, građanke i građani Beograda mogu da očekuju zaista da će imati zdravstvenu zaštitu na adekvatnom nivou, odnosno će biti dostupna tamo gde žive. To je razlog zbog koga smo uradili ovakav dom zdravlja ovde u Borči. Ovde živi 150.000 ljudi. Ovi ljudi su bili zaposleni na mnogo načina, ne samo kroz zdravstvenu zaštitu, već infrastrukturno. Ne kažem da nisu imali, nego jednostavno nije bilo dovoljno kapaciteta tu gde žive i naš je cilj da to omogući, da to uradimo tamo gde oni žive. Oni će sada ovde imati zaista sve što im je potrebno od primarne zdravstvene zaštite. Ovde na placu pored mi počinjemo izgradnju vrtića, raspisali smo tender. Sa predsednikom opštine, gospodinom Jovičićem, se dogovorio da bivša zdravstvena stanica, koja je sada jedna zgrada sa 5 spratova, postane opštinski uslužni centar. Tu ćemo im omogućiti da završavaju apsolutno sve ono što imaju pred opštinom, pred gradskim službama. Biće tu mnoge republičke službe, tako da će za najveći deo administrativnih poslova neće morati uopšte da prelaze na drugu stranu reke. I ono što je za njih još važno, mi ćemo do kraja ove godine raspisati tender za izgradnju novog mosta na Adi Huj. Kada budemo taj tender raspisali, on će predviđati između ostalog i prebacivanje tramvaja na levu obalu Dunava. Znam da me većina vas sad gleda čudno, ali to će se dogoditi. I na taj način ćemo uz kanalizaciju koju smo počeli da gradimo, u ponedeljak se otvara tender za izgradnju kanalizacione stanice Skanjača 2. Tokom proleća ćemo raspisati tender za izgradnju 80 km sekundarne kanalizacije, neke oko 7 km primarne. Ja mislim da se zaista na levoj obali Dunava decenijama nazad nije više ulagalo. I zato sam veoma srećan i zahvalan sam i ministru na tome što smo zajednički ovaj posao uradili i nastavit ćemo to da radimo i drugim delovima Beograda prema planu koje bude usvojilo Ministarstvo zdravlja, kako bi zaista sve građanke i građani Beograda imali tu primarnu zdravstvenu zaštitu koja je najznačajnija, jer ona, ja nisam lekar, ali sam naučio to na ovim štavima, rasterećuje bolnica ako se dobro obavlja, imali zdravstvenu zaštitu primarnu tu gde žive u najboljim mogućim uslovima. A, 7000 kvadrata. 7000 kvadrata je 7000 kvadrata je znači površina, nekdo 1300 kvadrata su podzemne, znači tu ćemo biti, imat ćemo garaže, uredit ćemo ceo okolni prostor, napravit ćemo od toga zaista da mogu, imat ćemo dovoljno parkinga, dovoljno zelenih površina, kažem, tu pored počnemo da radimo vrtić, vrednosti, Luka, koliko smo... 812 miliona dinara. Tako, znači 812 miliona dinara sa PDV-om, znači to je negde malo više od 7 miliona evra. Plus oprema koju Ministarstvo zdravlja treba da obezbedi, tako da je to, tako da građanke i građani Borče mogu zaista da znaju da je skoro, evo, sa opremom će to sigurno biti 9 miliona evra uloženo u 7 do 8 miliona evra uloženo u ovaj dom zdravlja.